Znači ovo je moj server. Da, ja... Leo je u kritičnoj situaciji. Ne znam šta će da radi. A, dobro, spasio se čovjek. Ajde idemo dole. Evo ga, šeta se Creeper. Ja ga pratim, gledam ga. Ružan je bar. Ajde da ga udarimo do crkve. Da ga udarimo da eksplodira, ja skačem, ajde. Leo ga udari. Čekaj da napišem Leo da ga rokne. Dobro, ajde udari. Ne. Dobro, ajde neko. Gledaj, sad neće da pukne za malo. Bežbi od mene. Dobro. Ajde sad skačemo. Ajde skačemo. Geronimo. Aha! Kupi stvari, aha. Uzeo sam ti stvari. Thanks man. Imaš ceo stek zemlju i ceo stek drva. Ajde idemo nek dalje od ovamo. Ajde, pratimo te. Ček da napišem Leo da se selimo. I pravimo kuću. Kažem da se selimo i ti kao da ne misli da lažem nešto. Mora da idem trulo meso. Ja pa trulo... Da, trulo meso. Ajde, kaži mu... ide i Leo iza nas, će nas vidi. Tako nemoj tu vidiš, ne može da nas stigne. Dobro. A ne tu! Nećemo tu se selimo, mora da ima negdje gdje je ravno. Ne samo u šumu, a ne mora... Daj, ja ću ti dam odmah ovako, šta da ti ja sad ti... Uzmi dok Leo... Gledaj, ja ti pokupi. Dođi vamo da Leo ne uzme. Dođi bro vamo. Da Leo slučajno ne uzme, pošto se dam pored drugog. Gledaj. Brže, uzimaj, da ne bude posle... Ajde idemo gore. Da ne uzima posle će se svađamo tu. Ama nema tu da granimo kuću, veliko. Nema tu da granimo kuću. Na drvo. Evo, ja sam pored valjda Lea. Učini mi se ili jeste. On je stade, ne znam gdje je. Evo, vidim vas, ajde idemo. Idemo negdje. Ajde idemo na tamo. Ajde idemo na prvo tamo. Idemo, trči. Ali nema ovo. Hoćeš trulo meso. Evo ti trulo meso. Meni treba zato što ja nemam mnogo. Brate, mora nađemo negdje svinje. A gdje ćemo tu da nađemo hranu? A ima konj, nema. Samo ovce. Šta da nađemo? Pa ne znam, možda i jesam, nisam siguran. Šta si našao?